Tvoja slika je na bilbordu. Kaži mi koji je bio tvoj prvi utisak i raspoloženje kada si videla bilbord? Zapravo sam tek sinoć prvi put videla bilbord, onako da sam se šetala i stvarno mi je bilo onako, na bilbordu sam i to, kao malo uzbuđenje. Kaži mi koliko je bilo teško da kažem popeti se na bilbord? Pa mislim da je sam taj trud i rad tokom našeg školovanja, počeš od osnovne škole do srednje zapravo taj trud koji smo uložili da bi se popeli na bilbord. Kaži mi kako su reagovali tvoji roditelji i prijatelji kada su te videli? Pa bila sam jako uzbuđena zbog toga. Prvo je to bilo naravno malo i šale oko toga. I, ali mislim da su bili jako ponosni na mene, što i mene čini srećno. Kaži mi kako si gradila sebe kroz školovanje i da li si imala neki svoj poseban način rada? Pa moj način rada je bio taj što sam ja mnogo mrzala bubilice i meni je to stvarno bilo ono ne, neću nikada bubam, a sam uvek ja bila tako ja znam bubam sve i onda... Da li su postojali neki predmeti koji si posebno voljela? Pa zato što sam znala matematika koja je bilo onako jedan bolji predmet, a imamo da se njegovim sredi stvarno. Postoje i latinska izreka koja glasi ne učimo za školu, već za život. Sugestivno pitam da li je to bio i tvoj moto? Pa u trenutku kada smo to učili, svi smo naravno bili kada će to meni u životu da potreba. Ali sad nakon škole i nakon učenog gradiva vidiš koliko ti sad potrebno stvari znači u stvarnom životu. Nalaziš se na još jednoj životnoj prekretnici, kako si ih savladala? Pa upravo je savladala učenjem istorije za pravni fakultet i pripremanjem poljoprivrednog fakulteta. Kaži mi nešto o sebi van škole, šta voliš da čitaš, slušaš, imaš li neki hobi? Pa ja sam van škole zapravo jako jedna dosadna osoba koja samo voli da spava i da gleda serije i koja je dosta puti. To je to i jedino mogu da kažem da sam završila dve srednje škole, farmaceutsko i lekarsko. I kaži mi za kraj neki tvoj savjet ili poruku koju želeš da poručiš drugima? Pa imam samo da poručim budućim djacima i trenutno da uče na vreme jer stvarno to mnogo znači kako spavala.